Rekao si da se na velika vrata vraćaš na muzičku scenu, zajednički nastup sa Darkom. Da, sve znate. Ovo je da, 12. maj, to je jedan novi splav, zvaće se Na vodi teatro. Biće spektakularno, to je sve što mogu da kažem i nešto potpuno drugačije od onoga na što je uopšte publika u Srbiji navikla. Vidjet ćete, dođite. A se spremate ti, Darko, za neki performans? Kako će to da izgleda? Ništa ne mogu da vam kažem, biće svega, onako stvarno mogu da kažem samo da sigurno nešto što do sada nije viđeno.